poslije Jusića i Šok. 68-20. Šako je mrki. I naskači goli Ovaj. Svaka mu čast. Molio se Petar Banjac, tako je videu. Oma koji nosi posušte 1,5 litra, nosi vat. Deseti par lakih kategorija, ostala su još čekuju. I 15. Da čujemo sudiju. Evo vidjeli Jusiću i Ado Šumić upadaju zajedno. Po metara, lažu, nose. Čuvač. Uz arenu možete da vidite sve kako je osmišljena i tako su je projektovali. Para koja.
sa svih strana. Stigli su ljuti krajišnici koji imaju svoje favorite. Pušta, 3 godine. Neka bude spreman Dušanić. Pozdravljamo i gospođu Marijanović. Vozi Cvedić. Aj kač ovo, da povne pokač. Da, kaže je bok, on je bok. A ko će koristiti posle nos? Da što je sad broj? Ajde pa mi.